Lider Socijaldemokratske partije Srbije Rasim Ljajić i zamenik predsednika Demokratske stranke Dragan Đilas potpisali su koalicioni sporazum koji Ljajićevoj stranci garantuje 7 poslaničkih mesta u Republičkom parlamentu i 4 mesta u Skupštini grada Beograda. Meni je posebno drago što sam upravo sa gospodinom Đilasom danas potpisao ovaj sporazum i u tom ima neke simbolike s obzirom da sam sam lično prolazio kroz različite faze u odnosima sa Demokratskom strankom i onda kada nismo bili u sjajnim odnosima, ja sam imao odličnu komunikaciju sa gospodinom Đilasom i najviše je on zaslužan za ponovno uspostavljanje saradnje negde 2006. godine, posle čega smo zajedno išli i na parlamentarne izbore. Tako da činjenica da danas upravo sa njim potpisujemo ovaj sporazum govori da ta saradnja ne samo da može dalje da bude unapređivana, već se ona ostvaruje u jednom dosta teškom trenutku za Srbiju i ovaj sporazum predstavlja, rekao bi, logičan sled događaja i mislim da smo napravili sasvim korektan dogovor gde niko nije oštećen i da zajedno možemo da napravimo dobar rezultat na predstojećim izborima. Razgovaramo sa Socijalističkom partijom Srbije, još uvek dogovor nije postignut, ali ja očekujem da će najkasnije do sutra uveče biti napravljen sporazum i oko učešće na pokrajinskim izborima sa SPS-om. Inače, u Vojvodini u 2/3 opština već postoji dogovor da idemo u koaliciji sa SPS-om i 1/3 opština sa DS-om. Sporazum, pored toga, predviđa da će prvih 7 mesta na zajedničkoj izbornoj listi pripasti kandidatima SDPS-a, a predviđeno je da 2 mesta dobiju predstavnici sindikalnih organizacija. Danas smo naše dve stranke potpisale koalicioni sporazum za izbore koji nas očekuju. Ja moram da kažem da, imajući i moje lične odnose sa Rasimom Ljajićem, ne samo sjajne odnose dve stranke, da sam ja zaista srećan što sam imao i tu čast da kao zamenik predsednika Demokratske stranke danas potpišemo ovaj sporazum. Naše dve stranke intenzivno sarađuju već duži niz godina. Zajedno smo bili u vlasti na mnogim nivoima, zajedno smo i delili sudbinu zajedničkih lista i odlučili smo da zajedno nastavimo da radimo i u periodu koji je ispred nas. Rasim Ljajić je čovjek koji je napravio je stranku koja naravno više nije vezana samo za jednu oblast, jednu teritoriju Srbije, nego za celu Srbiju, čija osnova briga o ljudima i pokušaj da se pomogne onima koji najteže, koji su i socijalno ugroženi, i materijalno ugroženi, i manjinskim grupama, ali i svim ostalim ljudima u Srbiji. Demokratska stranka je stranka levice, je stranka koja želi da na isti način deluje i da radi, i mislim da je potpuno logično i normalno da ovakve dve stranke sarađuju zajedno i u narednom periodu. Đilas i Ljajić su poručili da je koalicioni sporazum logičan nastavak do sadašnje uspešne saradnje i da će na predstojećim izborima građani to i potvrditi.